Dobro jutro, Srbije, dobro jutro svim našim dragim gledalcima. Kolega Marić, dobro jutro. Dobro jutro. Naši gosti ovoga jutra, Marko Matić ispred Antidota. Marko, dobro jutro. Dobro jutro. Sima Spasić, Vojnik Pravde, Sim, dobro jutro. Naš stalni gost, uvek ima nešto novo da kaže. Pratio si dijalog vlasti i opozicije. Juče se pojavila vest da je Evropa digla ruke od Đilasa i da ponovo igra na Borisa Tadića. Znači, ponovo se vraćaju one priče iz Wikileaksa. Znači, on je za njih priča koju jasno čitaju. Đilas je iznenađenje, nema nekog talenta za politiku i računaju da on nema nikakve šanse da bilo kad dobije na izborima bilo šta. Pa, ajde, nije mnogo bitno za koga je Evropa, bitno je za koga su građani Srbije. A da je Đilas čovek sa potpunim odsustvom talenta za politiku, ali veoma talentovan da napuni svoje džepove, to smo imali priliku da se uverimo. Međutim, ja bih nešto rekao da bi ljudi razumeli celu tu ideju bojkota i zašto je došlo do ove situacije da oni koji su tražili protestima dijalog da sada beže od dijaloga, kao đavo od krsta. Naime, oni su pomenuli ideju bojkota onog trenutka kad je Vučić rekao da će da raspiše vanredne izbore. Kada su se uplašili da će na izborima da se vidi koliko su slabi, koliko ih građani Srbije neće. Jer na izborima se završava priča. Oni mogu da pričaju dok ne učestvuju na izborima. Tako. Ne, kada je moglo da se vidi koliko su oni slabi, koliko njih građani Srbije neće, oni su tada pomenuli ideju bojkota. Umeđu vremenu vlast je izašla otvorenih ruku i rekla u redu, recite sve što želite, sve što je naravno u okviru zakona, jer su imali protivzakonite zahteve. Evo, juče su sve bili šokere, bukvalno sve. Tako, evo, kaže, sve što je u okviru zakona. Pojavila se ideja da oni budu ceo dan na televiziji. Falilo im što nisu na televiziji. Vidite, njih što više ima na televiziji, to gore po njih. Ja kažem, njihova je šansa da neki ljudi ne znaju koji, jer svako ko zna ko je Dragan Đilas, neće za njega glasati. I vidite, kada su došli u situaciju da im je sve omogućeno, da im je vlast izašla u susret i rekli ispunit ćemo evo sve, vi birajte izborne uslove. Koji je onda komentar? Pa oni su previše ušli u tu priču radikalno o bojkotu i sada ne mogu iz nje da izađu, to je problem. A ona će značiti njihovu političku propast. Nažalost, što je problem, naravno to što će oni da propadnu nije problem, ali problem je što oni zbog svojih ličnih i dnevno-političkih interesa navlače neku vrstu omče Srbiji i hoće da dovede u pitanje legitimnost izbora, hoće da dovede u pitanje kasnije eventualni dogovor, kompromis o Kosovu. Dakle, to je njihov cilj, da miniraju naše državne interese i celu politiku koju vodimo. Tomas Greming, Greming Sreda OEPS-a, poručuje da bojkot nije nikakva politika i pozvao opoziciju da razgovara sa predstavnicima vlasti. Oni neće da razgovaraju ni sa Mekalisterom, ni sa evropskim parlamentarcima, ljudima koji su već sličnu stvar obavili u Makedoniji. Njima ništa ne odgovara. Ne, oni hoće da im Vučić prepusti vlast bez borbe, da oni, eto, bogom dani dođu i da nastave da rade ono što su radili do 2012. A dobro znamo... Čekaj, šta oni traže? REM, televiziju ili traže nekoliko ministarstva? Ne, ne, oni traže kompletan REM. Oni traže da uređuju RTS. Oni traže da uređuju čak i vašu ovde televiziju. Dakle, da neko... Ne bi oni uređivali, oni bi samo mene ukinuli. Ne, ne, oni bi uređivali, ali to bi podrazumevalo i vaše ukidanje. To bi značilo da imamo neki idiote sa koji treba čitati. Vidite, oni hoće da se formira neki centralni komitet. Ne, oni traže da se zabrani da se govori iz svoje glave, nego sve da se čita... Ne, nego sa idiota. I da u nekom centralnom komitetu da se sve piše za televizije i onda samo da dođu neki špikeri da to čitaju. Mi, evo Katarina, ona je dramska umetnica, završena fakultet dramskih umetnosti, ja govori iz svoje glave. Nema teksta. Jel imaš neki tekst? Nema. Imam samo broj telefona 3787-8255. Evo ona samo broj. Osim ako sagovornicima na čelu nešto piše. Da. Kako komentarišite to da sve što su izašli u susret i što je prihvaćeno kao kritika za bolje izbore, za usavršavanje sistema izbora, da kada se to prihvati, da se opet kažu, ali opet su to nelegitimni izbori. Šta to uopšte znači? Evo nas to bunim kao obične građane. Vidite, oni šalju... Oni žele da ih neko postavi nekim dekretom na vlast. Tako je. Oni smatraju da Srbi su narod bez ikakvog ukusa i da loše glasaju i da treba... Znači i ovaj put pogrešno da izaberu. Pogrešno da izaberu jer ne prepoznaju šta oni mogu da urade za sebe, a ne za narod. Ali moramo da naglasimo jednu samu stvar. Dakle, veliki deo njihovih zahtjeva izlazio je iz okvira ustavno-pravnog poretka. Dakle, donošenje odluka da vi promenite kompletno sastav REM-a, da vi utičete na politiku javnog servisa, dakle, to je protivzakonito.
I to nije moglo da im se ispuni. I oni se sada uglavnom na to i pozivaju. Pa evo, nama nije predat RTS. Pa ne može da vam bude predat RTS. Ljudi, to se ne funkcioniše tako. Nije, oni traže javna preduzeća i Narodnu banku i traže trezor, pare, zlato. Čekaj, to ih je... Pa ne interesuje valjda njih gladan narod, nezaposlen, propale fabrike. To ih ne interesuje. Vidite, ono u njihovo vreme stotine hiljada ljudi su ostale bez posla, ljudi su ostali na ulici, fabrike su zatvarane, sve su davali svojim tajkunima. Čak su pravili njihove političke tajkune, sada oni predvode te stranke. Ja ne znam, stvarno, kažem, evo, ilustrativan je primjer bio Borisa Tadića, koji dolazi na dijalog da saopšti da to nije dijalog i onda izlazi, ali ostavlja svog predstavnika na dijalogu. Vi ne znate što ti ljudi hoće. I to je najveći problem. Ne znaju da se izraze, jer potpuno neverovatno da sve to... Kako misle da se bave politikom ako ne znaju da se izraze? Pa, to je sada pitanje, naravno, ali... Moguće da ste u pravo. Znate, njima je trebalo 3 meseca na onim protestima da formulišu kakve takve... Šta uopšte žele? ...zahteve koji dalje su onako umagli i koji su dosta konkursni. Čekaj, ti zahtevi su uglavnom prihvaćeni. Osim da im se preda vlast. Oni traže da se Vučiću zabrani bavljenje politikom. Da se formira prelazna vlada koju će oni da vode, da budu 10 sati na televiziji. I da više Vučić ne može da bude ništa u Srbiji. To je preduslov za sve. Ali kako ti gledaš na to poklapanje protesta opozicije, odsustvo dijaloga sa sudbonosnim razgovorima o Kosovu? Pa nije slučajno, nažalost nije slučajno. Kao da idu namerno na slabljenje Vučića, na slabljenje Srbije, da im se izvuče to ispod nogu. Evo, neki od opozicionara kažu da će oni fizički da spreče usvajanje bilo kakvog sporazuma u Kosovu, da ako treba se diže u vazduh i Narodna skupština, sve. Da, nažalost pokazuje se da je sve više iz njihovih izjava se vidi da to jeste bio jedan od ciljeva i to je ono što je problem. Dakle, oni direktno time više ne vode borbu protiv sadašnje vlasti, već vode borbu protiv vitalnih i najvažnijih nacionalnih interesa Srbije. I to je problem. Znate, ako vi hoćete da budete na vlasti u Srbiji, a direktno se suprotstavljate nacionalnim interesima Srbije, postavlja se pitanje šta ste vi, onda niste sistemska opozicija. Znate, vi ste onda, ja ne znam kako bih sad to definisao, da ne upotrebim neku pretešku reč, da ponovo ne budemo gosti u nekim emisijima u kojima ne želimo da gostujemo. Evo, ti si bio sa mnom gost. Hoću da kažem nešto na tu temu. Evo, da li sam ja uvredio gospodina Sinan? Ja pristajem da on, ne, meni je svejedno, da li je Srbin, da li je Albanac, da li je Goranac. Ja mu dajem šansu da se bavi svojom naukom. Evo, ovi kažu da je najveći srpski antropolog, zahvaljujući kome smo ušli u UNESCO-vu listu nematerijalne kulturne baštine, kolo, gusle, sa god hoće. Ne, evo, reći ću, vi ste im se nesrećnom tom šalom namestili lepo, da oni su iskoristili, uhvatili su za jednu sitnicu, samo zato što je on Albanac ili Goranac, nebitno je šta. Ali ne znaju... Ne, Srbin, on kaže da je Srbin, neki je Srbin. Ali nisu uhvatili šta je bila nit. Vi njega niste prozvali zato što je Albanac, već zato ja sam više to shvatio da ste onim poređenjem sa Sinanom Hasanijem, koji je bio predsedavajući predsedništva SFRJ. Ne, da je moguće u Srbiji bilo ko da bude bilo šta. Ja sam više razumio taj vaš antikomunistički otklon, da ste aludirali da je on neko komunističko dete, nekog komunističkog funkcionera i da, kao što ste i za rektorku pričali. Dakle, rektorka nije Albanka, ali isto ste joj pričali da je njen stric koji je već bio nekog neostatinista. Jer oni koji su bili instruktori komunizma, sad njihovi potomci instruktori demokrati. Reću vam još nešto. Niste do kraja, ni vi u pravu kao ni ovi drugi. Ovi iz građanske Srbije, sve što je nacionalno, odmah povezuju sa četništvom. Ovi pak iz nacionalne Srbije, sve što je građansko, povezuju s komunizmom. Mislim da niste ni jedni ni drugi do kraja u pravu, znate. Ali to je bio motiv. Dakle, vi ste njega više sa te linije, to što je sticajem okolnosti, on Goranac, nije imalo nikakve veze sa... Nije bila poenta priče. A oni su se baš za to uhvatili i iskoristili su to. Ali ti si bio prisutan. Da, bio sam prisutan, da. Evo, Simo, god se dešava u Beogradu, od razgovora o bojkotu do dolaska američkog novog predstavnika za Kosovo, nema događaja gde ti nisi prisutan. E sad, ti si postao politički faktor. Upravo da vam kažem, kao prvo, meni je drago da ovakvog pametnog dečka i mladog da budem gost na Happy televiziji. Ja kao i da god sam u Beogradu većinom državnika EU i Amerike dočekam sa slikama kosmetskih žrtava i sa megafonom. Tako sam ga dočekao i ispratio sam ga tako. War Criminals, UČK, ISIS, Kosovo, Haradina i Tači, War Criminals.
da im dam do znanja da su oni ratni zločinci, a da oni nisu Albanci. E sad, pošto vi, samo malo da kažem, rekao ste, opozicija želi da se Vučić povuče, da im preda vlast. Jednostavno da predava. Slušajte, ljudi, evo ja ću da vam kažem i gledam u kameru. Sada kada je Srbija jeste kakva jeste, u Evropi i u svetu, i autoputovima, i mostovima, i radnim mestima, gdje god prođete, vidite nešto pozitivno. I grad, Beograd, kako ja kažem, pozitivno, država Beograd. I mali Šengen je pozitivan i saradnja. Sve one ulice, sve trgove i sve. Još taj metro neka napravi, neka srede, pa ja koji nemam fakultet, ja sa srednjom školom, ja mogu da vodim Srbiju. Ali ove ljudi, ko smatra da treba da radi nešto bolje u Srbiji, ima prilike na izborima, pa vidjet ćemo kome će narod dati glasove. Ja samo želim nešto da kažem. Ja predstavljam porodice kidnapovanih i ubijenih. Ja ovo sad ću da kažem u ime kosminskih žrtava. Ja pozivam tužilaštvo za organizovani kriminal da sasluša Radu Trajković, koja tvrdi da su je neki Srbi nudili neku videokasetu na kojoj se vide ubice Olivera Ivanovića. Ona je i dala neki iskaz, ne znamo šta je bilo. Verovatno rekla da ja to ne kupujem, verovatno su je nudili za neke pare. Ja apelujem ponovo da država reaguje. Iz kog razloga? Što je on ubijen na prostoru Kosova i Metohije. Kogod da ga ubio, on je ubijen na Kosovu i Metohiji. Ja apelujem da se Rada Trajković pozove i da da dokaze kojoj je nudio i koliko novca za tu videokasetu. Neću da dozvolim da neko manipuliše sa tim zločinom Olivera Ivanovića. Još nešto, evo, ko ne veruje moje reči, kad bude reklama i pauza na Happy televiziji, ogrinite N1, ide krol dole gdje ovako piše. Nuđeno mi je pola miliona evra da budem opozicija koja će da priča ono što vlasti odgovara. Tvrdi lider pokreta slobodnih građana Sergej Trifunović. On je dao izjavu da nije njemu nego nekom njegovom prijatelju. Molim vas, znači ja pozivam državne institucije da on dokaže komu od vlasti nudio pola miliona eura da priča ono što vlast želi. Ja garantujem životom da od toga nema ni jedan gram istine. Da ima Boga i pravde, on mora to da dokaže. A ja bih samo postavio pitanje. Ako je on odbio pola miliona eura, tvrdeći da je pošten, da ne želi da priča ono što on ne osjeća. Ja postavljam pitanje, može da me tuži. Gledao sam, ali čini mi se da je Sergej Trifunović igrao jednu od glavnih uloga u onom filmu... Sršilja. Sela gore... Nije igrao. Nije. Nije, ja mislim da nije. Ne, igrao u Stršljenu. E dobro, nema veze. Ako je on odbio pola miliona eura da ne priča što vlast želi, Boga mi svaka mu čast. Garantujem životom da zbog takvih izjava u medijima porodice srpskih i kosminskih žrtava neće dočekati pravdu nikada. Ljudi, pola miliona eura da mu neko od vlasti nudi. Ne, danas se ispravio. Rekao je da nije njemu, ali nekom od njegove... Neka dokaže kome. Gospodine Marić... Neko je nekom nudio. Pola miliona eura da mu vlast nudi... Mariću. Evo, ako ne znaju kome da ponude, mi smo spremni. Neka nama ponude bilo šta. Ali evo, ko se sve danas bavi politikom? Evo, ko dobija podršku? Pa ja ne mogu da shvatim, a ja samo opet ću da kažem. Čekaj, Simo, jesi ti plaćen da govoriš to što govoriš? Pa da, Bog, da ti bio plaćen ko ja. A ja predstavljam žrtve. Ali, gospodine Mariću, ja sve ovo što pričam, ide mi glava. Čekaj, to pričaš iz svoje glave. Evo Rada, ja to... Čekaj, ovdje ti čitaš ovo što govoriš ili iz svoje glave? Evo, gospodin Mariću, evo ja gledam u kameru. Rada može da me tuži, može da naruči ubistvo i da je mene ubiju. Ali ja samo kažem, Rado, dokaži da su Srbi ubili Olivera Ivanovića. Ako ne, odgovarat ćeš krivično. Ti si albanski lobista. Dobro, neki... Ali evo, vidimo, ni Kurti neće se... Aj, spoštite me. Gospodine Trifunoviću, zašto ste ćutali dok je vaš rođeni brat, Branislav Beše, cepao državnu zastavu sa grbom Srbije, govoreći uz reči da je to zastava lopova i ubica? Znači, svi sportisti koji sa ponosom ogrnu zastavu Srbije su lopovi i ubice. Trifunović preti zatvor zbog cepanja zastave. Sindikat zaposlenih. Ne, ne, ne. Ne, ne, idemo na vesti. Kad bude saopšteno,
Evo, dragi gledalci, žao nam je što sad kasne ove specialitete naše najbolje pekare, pekare Pančevo. Doći će, doći će. Ujedno, dragi gledalci, ove moje reči, pamtite što je Simo Spačić izgovorio kao vojnik pravde, slušate najnovije vesti od prelepe dame Vladana, izvolite.